Znamo se još od naših studentskih dana, a i sada se družimo često, viđamo se, tako da ja pratim njegov rad. Jako dobro znam kakvu zbirku izvanrednih kopija on ima u svojoj kući, ali isto tako znam dobar deo kopija koje se danas čuvaju u galeriji Presaka Narodnog muzeja u Beogradu. Neću sigurno da preteram ako kažem da je Časlav Colić jedan od najboljih, ako ne i najbolji srpski kopista. I danas, pošto sam već pomenuo galeriju Freska u Beogradu, mogu da vam kažem da se u toj instituciji danas čuva negde oko 400 kvadrata njegovih kopija. To je zaista jedno veliko bogatstvo, a mislim da postoji na neki način mogućnost da i naš grad dobije onu kolekciju koja se danas nalazi u njegovoj kući, jer ja već imam saznanje da je Časlav raspoložan da tu kolekciju pokloni gradu, uz uslov naravno da se obezbedi odgovarajući prostor i po značaju to bi sigurno bila kolekcija koja po vrednosti nimalo ne bi zaostajala i za one koje se nalazi u Beogradu.